tri puta meri, jednom seci. Pa koliko su merili oni koji donose mere, čime su se u istim vodili i kuda vodi trenutno stanje sa koronavirusom, pitamo člana kriznog štaba, epidemiologa doktora Predraga Kona. Hvala vam mnogo što govorite ovoga jutra za Probudi se. I evo, prvo pitanje koje ću vam postaviti je pitanje koje je stiglo pre nekoliko trenutaka od jednog našeg gledalca. Kada je čuo da ćete vi biti naš sagovornik, poslao je e-mail. Molim vas, pitanje za doktora Kona. Koliko se prilikom donošenja mera ili prilikom dramatičnih javnih nastupa članova kriznog štaba vodi računa o mentalnom zdravlju građana? Pa imate li na umu i to kako se osjećamo? Dobro jutro vama i vašim gledaocima. Prvo bih rekao ovo što se COVID ambulanti tiče, što nažalost ne vidim sliku, ali treba reći da svi idu prvo na pregled, pa se tek kasnije odlučuje ko se testira, eventualno i nakon uzimanja krvi na analizu i pregleda i eventualno rentgenskog snimka. Ono što bih povodom toga rekao je da se jasno vidi pozitivnost da raste iz nedelje u nedelju. Govorim za sve one koji su u COVID ambulantama definisani kao sumnjivi, tako da je prošle nedelje to dostiglo preko 21%. Što se tiče komunikacije sa javnošću, mi strategiju komunikacije praktično imamo takvu da se transparentno, dakle, apsolutno otvoreno govori prema javnosti. Što se tiče mentalnog zdravlja, mogu da kažem da po nekim čak i analizama koje su ovde rađene, svaki drugi je u anksioznosti u Srbiji i ono što su ti neki radovi pokazali da su najviše anksiozni upravo oni koji najviše se i štite, a to su stariji. Dakle, ne toliko mlađi, nego prvenstveno stariji. I te kako se vodi o tome računa, da li je to dovoljno, to će... Da li je ta anksioznost kod starih građana kao posledica onih restriktivnih mera i da li se u stvari svi osjećamo tako zato što je došlo do jednog premora pandemijom? Mislim da sam juče pročitala tekst iz Švedske njihovog epidemiologa koji kaže da se sada taj švedski model pokazao kao dobar jer kod njih se nije desilo to. Građani se nisu premorili od restrikcija, od mera i zato su sve vreme možda i pažljivi. Švedski model zaista na njima je da ga i dalje, da kažem, vrše neku promociju, međutim on je potpuno odbočen u svetu, to mora se razume, jer on je doneo preko 6000 mrtvih za jednu Švedsku. To je jedna činjenica i pitanje koliko je doneo još nekih drugih smrti koje će se tek kasnije analizirati. Što se tiče toga, da li je, moram da vam kažem da je što se zdravstvenog sistema tiče, on je najviše premoren i pod najvećom anksioznosti. Nema apsolutno ni jedna grupa ili struktura, znači određena kategorija ljudi u Srbiji koja je pod većim stresom trenutno. Bez obzira na to, znači moramo da razumemo da moramo da delimo tu anksioznost, to jest treba što više da izbegavamo, ali kad već postoji zbog realnih razloga da je ovo sve prisutno, nije izmišljeno kao što neki hoće da naglase, nego zaista postoji, tada je jasno da je neophodno taj zdravstveni sistem prvenstveno očuvati. Ne možemo mi ćutati na činjenicu da skače broj. I drugo, verujte mi, prvenstveno vaša pitanja su takva da to još više povećava, mislim, samo tu anksioznost. Zbog čega moja pitanja pojačavaju anksioznost? Ja samo pokušavam da vam približim kako se neki građani osjećaju. Dakle, ukoliko svakodnevno imamo... Kako se ljudi osjećaju? Da, kontradiktorno. Verujte mi. Evo ja sad u novinama čitam, doktore Kon. Ja lično... Evo sada, na primjer, kažu dečiji pulmolog i bivši član kriznog štaba nastavio je da kontrira... Ako mi date da kažem... Izvolite, izvolite.
Pa suština je u tome što kad se nešto želi, ako zaista želite da se ta anksioznost smanji, onda je neophodno neprekidno davati vrlo precizne informacije i tačno šta se dešava. Dakle, nema nacrtano ništa i gde je, vi pratite takav crtež i imate izlaz iz situacije. Dakle, ljudi izjavljuju, govore ono što se dešava u tom trenutku. Znači, što ja kažem, u real time-u nije isto kao naknadno kad se prati i biraju pitanja, bukvalno posle punih 5-6 meseci. Normalno da je u realnom vremenu nemoguće imati apsolutno sve podatke kao što se naknadno može prikupljati. Tako i u ovoj situaciji. Dakle, kako se osjećam, verujte mi, ja, što se moje lične zabrinutosti tiče i zabrinutosti samog medicinskog dela kriznog štaba, on je na samom vrhuncu. To ne znači da treba mi našu zabrinutost da projektujemo dalje. Naprotiv, ja to govorim ne zato da bi ljudi bili anksiozni, nego da im kažem da zajedno smo u tome i vrlo mnogo razmišljamo upravo, možda čak i previše razmišljamo o tome koliko je anksioznost i koliko treba da budemo sa nekim obraćanjem javnosti što je moguće više mirni, ali da im pošaljemo prilično jasnu poruku da zaista zavisi od nas svih, u ovom slučaju zaista od poštovanja tih mera. Prvenstveno mislim na nošenje maske u ovom trenutku, mada je distanca uglavnom već usvojena, ali kod jednog broja ljudi, istina, taj je procenat stvarno mali, ali postoji potpuni, rekao bi čak i pravi bojkot po pitanju korišćenja zaštite, što na neki način može zaista u nekim situacijama, dakle ne uvek, ali u nekim situacijama može biti vrlo kobno. A evo tom bojkotu i toj, rekla bih, zbunjenosti doprinose i neke vaše kolege. Evo, krenula sam da citiram bivšeg člana kriznog štaba, profesora Nestorovića, koji je u svom javnom obraćanju pre nekoliko dana rekao da on ne veruje u masku i da je gotovo nikada ne nosi. S druge strane, imali smo pre dva dana tu rekordnu brojku, to je bio razlog zašto je krizni štab juče imao vanredno zasedanje i vi ste zasedali, međutim niste doneli nove mere. Zbog čega je održana ta vanredna sednica i šta je bio zaključak sa nje? To su sve okolnosti koje građane zbunjuju. Ukoliko vi zasedate vanredno i ukoliko je dan kada imamo najveći broj obolelih, naravno da kod nas raste strah. A onda kao ishod tog sastanka bude da se ništa nije promenilo, samo su se pooštrile mere koje već ne postoje. Da, vi ste već rekli da te mere ne postoje. Vi ste već rekli da je vanredni sastanak izazvao anksioznost. Pa ne, nije bitno, ali već ste stvorili tu atmosferu, a pričamo navodno da hoćemo da umirimo građane. Dakle, šta je moglo da se očekuje, da li je trebalo da se nazove vanredna ili je trebalo samo da bude sastanak, to je drugo pitanje. Ali šta je moglo da se očekuje u danu kad je najveći broj registrovanih slučajeva? Pa u svakom slučaju sastanak. Šta je moglo da se očekuje kao rezultat da postoji kršenje mera i da prisustvujemo tom kršenju mera iz dana u dan, već poslednjih mesec dana. Dakle, prvo i jasno, ne možemo uvoditi nove mere ako nismo do sada obezbedili da sve mere, vi ste sami rekli da su nepostojeće, što znači da
ili se njima ismevate ili na neki način pokušavate da ih umanjite i da ih minimizirate, da pokušavate da objasnite da one zaista niko i ne poštuje, pa ih, onda ih ne vredi ni koristiti. Pominjete švedski model gde direktno govorite da se oni bolje osjećaju, a istovremeno zaboravljate da je 6000 ljudi umrlo. Dakle, u takvi situaciji, u takvom razgovoru, teško da ja mogu nekog da umirim, znate. Dakle, jasno je bilo da je glavni rezultat jučerašnjeg sastanka da mere ne mogu više da se ignorišu, da one moraju da se poštuju i da će po tom pitanju pravni okvir, ne samo radi toga, nego i radi drugih stvari vezano za sam nadzor i okvire nadzora, jer mi smo uspostavili određene nadzorne sisteme koji jako dobro funkcionišu, što pokazuje da nadzorni sistemi mogu da postoje. Mi nismo uspeli da nađemo model nadzornog sistema za sam institucije zabave, da tako kažem, za tu industriju zabave. I tu postoji jedan manji procenat ljudi koji su, da kažem, rukovodioci u tim poslovima zabave, koji jednostavno te sve mere ignorišu. I kako dopreti do njih, to je glavni zadatak u narednom periodu. Pazite, mi tek ulazimo u, da kažem, pogoršanje epidemiološke situacije. Prema tome, svakako će se pratiti situaciju, u zavisnosti od nje će se dalje postupati. Ali prvo moramo da obezbedimo da se mere koje postoje sprovode. Ako postoje oni koji ne sprovode, oni moraju zaista da imaju određene sankcije, a ne da se ponašaju kao da su izvan ovog društva. To jednostavno je tako. Kako će uspeti, to zaista ne zavisi od mene, niti zavisi od mišljenja profesora Nestorovića. Da, ko je odgovoran što se te mere ne sprovode? Da li ste do tog zaključka došli? Pa ja mislim da sam najmanje desetak puta rekao da zaista pravnici treba da se dogovore. I mislim da je prošlo već puna dva meseca, da je to jedan i od zaključaka ovog jučerašnjeg sastanka. Dakle, pravni okvir, kad se to kaže, to treba pitati pravnik. Ja sam lekar i epidemiolog i član sam medicinskog dela kriznog štaba. Ne odvajam to, svakako sam prisutan, ali nisam kompetentan da o tome pričam. Jednostavno, taj pravni okvir koji obezbeđuje brzo i efikasno sprovođenje mera i efikasno sankcionisanje onih koji ne sprovode mera, zaista nema dodirnih tačaka sa mojom profesijom. Da, hvala vam na ovom odgovoru. Rekli smo, dakle, da je pre dva dana bio taj rekordan broj 512, a tokom aprila i jula najveći broj obolelih bio je oko 480. Tada su bolnice bile pune, sada kapaciteti nisu popunjeni. Kako to objašnjavate da su sada relaksiranije kapaciteti? Da li to znači da je veći broj ljudi sa blažom kliničkom slikom ili u čemu je reč? Prvo, mislim da je sam nadzorni sistem bolji, to je jedna stvar. I sve je bolji i bolji, što je u svakom slučaju dobro. S druge strane, nemojmo se zavaravati sa tim činjenicama. Doći će trenutak kad će početi da se pune bolnice. Treba što više odložiti to vreme, to je jako važno. I upravo to što je ovo povećanje jasno i vidi se, a da bolnice još nisu toliko prepune, ali se pune, to treba shvatiti iz dana u dan, je to za sada oko 30-40 dnevno bude u Srbiji primljeno više nego što je otpušteno. Tako da odmah možete da shvatite, za 10 dana je to 300-400. Prema tome, punit će se bolnice nadalje. Mi treba da zaista se okrenemo prema sebi,
da ne gledamo toliko koliko sve vri u celoj Evropi, jer to što vri u Evropi i što je tamo loša situacija pokazuje nam koji je potencijal ovog virusa. Njegov potencijal je ogroman, značajno veći nego što je bio u aprilu i pa čak i u julu. Mi u odnosu na druge u Evropi imamo nešto trenutno nešto, da kažem, povoljniju situaciju zbog toga što smo imali talas u julu, pa je jedan značajan broj već tada oboleo i stekao imunitet. Tako da možemo da mislimo, i to opet, nažalost, ne možemo da izmerimo tačno, ali može se imati utisak da je možda nešto imuniteta kod nas više. No, sve jedno, pred nama je vrlo izazovan period u kojima će morati mnogo više da se uzajamno slušamo i mnogo više solidarnosti i da se okrenemo zajedno protiv virusa, jer ovde nema podela. Virus ne poznaje ni naciju, ni granice, ni političke podele, ni navijače Partizana, Zvezde i tako dalje. Njemu je protivnik ljudski rod. Ne poznaje čak ni, dakle, na celoj planeti čitavo čovečanstvo se bori protiv ovog virusa. Rekli ste da je kod nas bolja situacija zbog toga što smo u julu imali lošiju. Takođe je bilo nekih naučnih radova koji su govorili u prilog tome da one zemlje koje su u tom prvom talasu prošle lošije, poput Italije i Španije, da će one sada proći bolje zbog stečenog imuniteta. Možemo li mi to očekivati? Da vam kažem, pa i evo i ja sam sada pribegao tom teoretisanju. Ništa ne može bez izmerenih činjenica. Mi nemamo to izmereno, ima samo u jednom delu, u Vojvodini praktično ima jedan manji uzorak koji pokazuje da je nešto blizu 15% onih koji imaju imuniteta u proseku. E sad, 15% svakako nije dovoljno, to nema ni govora. Tako da mi ne možemo da očekujemo da ćemo biti zaštićeni imunitetom. Ali imamo jednu činjenicu koju ne treba zaboraviti. Mi smo suzbili taj drugi talas. I to je nešto što jeste uspeh. Nismo ga potpuno, da kažem, ugasili. Ali i on se ponovo sada nastavlja praktično, kao podiže se aktivnost virusa kao treći talas ili pik, kako ga ko zove, porast u svakom slučaju. Dakle, ono što treba shvatiti je da je ovo dugotrajna borba, znate, to je 12 do 16 nedelja ima traje. Mi smo u Beogradu u trećoj nedelji porasta. U Beogradu, što je jako dobar vest, mada, mislim, prerano je bilo šta dobro saopštiti, a s druge strane treba ipak, govorimo da treba biti transparentan. Znači, mi smo imali 3 dana, znači, porast. Prvo sa 84 na 155, pa na 240, juče je bilo 216. Znate, te male nijanse još uvek ne znače ništa, ali je dobar signal. Bilo bi jako loše da je stalni porast, to bi bilo baš jako loše. Ako uspemo da vidimo nekoliko dana i da se to produži, to neko zaravnjenje između 200 i 300 u Beogradu, to bi bio jako dobar znak. Ali da bi to imali, onda, znate kako, ponašanje, to smo već pričali, ponašanje se tek vidi nakon nedelju dana u broju zaraženih, a u broju umrlih tek posle 3 do 4 nedelje. Prema tome, nažalost, nas očekuje povećanje i broja teških ishoda, pa i smrtnih, tako da u svakom slučaju izazov je pred nama. A ono što treba da razvijamo kod sebe je da jeste ta solidarnost, jeste odnos prema tome da se čuvaju i oni koji štite živote, a to su oni koji su neposredno uz pacijente i bore se za njegov život. Mislim na lekare, infektologe i anesteziologe, ali i sve druge, jer svi su opterećeni, ali prvenstveno radi sebe, svojih najbližih i svih nas zajedno. Zato ja kažem, nosite maske, čuvajmo jedni druge.
Kažete da je neminovnost povećanje broja zaraženih. Neke zemlje poput Češke, gde je ta brojka zaista premašila 1000 ljudi, juče su razmatrali mogućnost da svedu život ljudi na kuća posao kako bi onemogućili širenje virusa. Da li mislite da bismo mi u slučaju porasta broja zaraženih mogli ponovo da pribegnemo nekim restriktivnijim merama kao što je bilo početkom proleća? Pa to stvarno za sada nije opcija. Iskreno se nadam da će tako ostati. Ali da jasno treba reći našim sugrađanima da treba da izbjegavaju gužve, da izbjegavaju kontakte nekontrolisane bez ove zaštite, ove barijere. Ovo što nosimo, to je barijera virusu. To ne radimo sebe da bi maltretirani, nego da ga usporimo. Ako se budemo zaista ozbiljno ponašali po tom pitanju, mislim da imamo sve šanse da ga usporimo. I ako ga usporimo, onda ćemo manje imati i tragedije, mislim, tragičnih slučajeva. I normalno sve se to radi da se čeka ta vakcina. Međutim, ne možemo na nju računati bar ove sezone, ove jeseni, pa čak i zime. Teško je računati da će to stići u masovnom broju da bi masovno mogli da se zaštitimo. Zato zaista sve zavisi od nas, ali odmah da kažem, dakle, i čitav krizni štab, i medicinski deo, i ujedinjeni protiv COVID, i bilo kakva politička opcija, svi smo na istoj strani protiv virusa. A da vas pitam, doktor, evo za kraj, od početka naglašam. Kada kažete da to sve... Važno je. Da, evo samo za kraj, kada kažete da to sve zavisi od nas, da li mislite da to zavisi od svakog od nas pojedinačno da se ponašamo odgovorno i da nosimo maske kao što preporučujete i da poštujemo te mere koje preporučujete, ili zavisi i od sistema, od odgovornih, od onih ljudi koji mogu da spreče okupljanje u noćnim satima, u noćnim klubovima, koji mogu da nose maske i da tako pokažu svoj primer javnosti, od koga sve zavisi? Dakle, apsolutno zavisi od svih. Prvenstveno, normalno, od odgovornih. I prvenstveno od onih koji svojim ponašanjem treba da utiču na ponašanje kompletnog stanovništva. Tu nema nikakve dileme. Iskreno rečeno, i tu imam utisak. Ja sad govorim samo utisak. Pitali su me pre neki dan zašto ne nose maske. Pa jednostavno nije istina. To vam zaista dajem svoju časnu reč, ne znam kako bi drugačije, da na kriznom štabu nikada nikog nisam video bez maske. To je jednostavno tako. Ponekad možda eventualno neko spusti da bi popio vodu ili ne znam, ali da se nosi, ili kada se približa mikrofonu da govori, ali tamo se stalno nose maske. A kad se gledaju slike i kad se gledaju prenosi, onda vidite potpuno suprotno. I to je meni krajnje neobično. Da, to je bio odgovor na pitanje koleginice sa N1 kada vas je pitala zašto predsednik u najvećem broju slučajeva u svojim pojavljivanjima ne nosi masku, jer ga kamere očigledno onda samo u tim trenucima zabeleže. I evo za kraj, šta bismo mogli da poručimo građanima, ali mislim da smo im sve, ali ako imate još nešto što bi nas i umirilo, ali i pozvalo na odgovornost. Hvala vam za ovu priliku. Ja jednostavno svima želim prvenstveno zdravlje i ličnu sreću. Želim nam svima zajedno da što bezbolnije izađemo iz ove situacije. A poruka je, nemojmo biti anksiozni, bolje je da budemo disciplinovani. Jednostavno je to. Ako nosimo maske i pokušamo da jedni drugima pomognemo, uspećemo u tome. Nije besmisleno reći da Kina, zbog toga što je disciplinovana, zaista već ulazi u punih 5 meseci da nema slučajeva COVID. Ima samo importovane slučajeve i više i dalje nema prenosa.
to je moglo da uspostavi jedino vrlo jakom disciplinom. Doktore Kon, hvala vam što ste govorili za Probudi se, član kriznog štaba. Doktor Predrag Kon je govorio za našu emisiju. Hvala vam.